veliki pozdrav ljudi, evo nas ponovo u rubrici koju smo nameravali da pokrenemo pre nekih mesec dana, međutim nismo uspeli iz tehničkih razloga, tako da mogli bismo da nazovemo ovaj serijal Na čašici razgovora koji ću voditi ja kao prvi jubilarni. Trebao je onaj da bude pre mesec dana, ali nije uspeo, tako da slobodno možemo da kažemo dobrodošli u prvi serijal Na čašici razgovora u trezoru knjiga. I veliki pozdrav svim ljubiteljima pisane reči, svim ljubiteljima dobre priče, dobre literature, pa i one loše. Drago mi je što ćemo večeras da se družimo. Samo hoću da mi kažete prvo, verujem da se dobro čujem, da li se vidim dobro, pošto mi je telefon mi je okrenut ovako bočno. To samo da mi kažete. I nadam se da je sve urađeno kako treba. Dobro večer, Dragana. Tema će nam biti zajednička zbirka oko koje je okupljeno možda 40-ak autora, među njima i moja malenkost. Evo, kaže Stanislava, sve ok, dobro, znači možemo da teramo. Znači, 40-ak autora, to je, verujem da je većina vas upućena, osim mog neta, pozdrav. Dobro večer, Damire, dobro večer svima, da popričamo po koju, tako je, Srđane. Verujem da svi znate, ili bar većina vas zna, dobro večer, Irena, o čemu se radi. Znači, boga mi, zbirka smeštena na nekih približno 500 strana, 475, tačnije 475 strana i šta kaže, 50% fantastike, 20% horora, 15% misterije, 12% drame i dašak ljubavi. Ja sam se našalio prilikom otpakivanja, pa sam rekao taj dašak ljubavi je moj deo, međutim, svi znamo da to nije istina. Dobro sam Stanislava, samo da vidim komentare unazad, nešto sam, čini mi se, možda sam nešto i propustio. Znači, dobro veče svima koji se uključuju polako, svaka čast na brzom odzivu, znači, prijatno sam iznenađen. Izvinjavam se, to je ipak moj dio. Da, verujem, pa moj sigurno nije, Damire, sigurno nije dašak ljubavi. Inače, ovom prilikom, pošto je čašica razgovora zamišljena kao živa interakcija, imam priliku i koristim priliku da najavim našeg gosta. Delimo deo ljubavi. Da. Da najavim našeg gosta Petru Rapajić. Ona će biti prva koja će da bude uključena. Gde ćemo malo uživo da prodiskutujemo o ovoj temi, a boga mi i o mnogo čemu još usput. Samo se nadam da će net da bude ok, da neće da bude pucanja i prekida i kočenja. Barem kod mene mislim da nema. Vi mi kažite ako se nešto bude čudno dešavalo, evo nam i Petre.
samo čekamo da kaže da je spremna za uključenje i da je dodamo u live. Da, opcije su tu. A tu je i Nešo Popović, Šoneri, naš brat po Peru, naš prijatelj. Pratit ću vas koliko mogu, malo smo se zapili ovde. Taman, Nešo, razbio si tremu, znači sad si u elementu. Samo nemoj da preterujete. Nešo Popović je isto jedan od potencijalnih gostiju, ali nije siguran može li i verujem da nije siguran ni sada. Damir Eden je isto jedan od potencijalnih gostiju koji će biti uključen i svako naravno kogod bude hteo. Ja stisnula zelenog čiku pa ti kad vidiš, pa vidim nekog keca. Evo, omogućite publici da zatraži da učestvuje u vašem emitovanju. Evo, prihvaćeno. Dodamo. Evo, u toku je dodavanje, čekamo Petru da upadne u live i da nam se pridruži. Ja sam izabrao poziciju ekstra, bela zavesa, da vam ne odvlače pažnju suvišne stvari, da budete fokusirani na mojoj malenkosti. Ovog puta na našoj malenkosti. Dobro veče, Petra. Dobro veče, jesmo to naopačke? Pa jesi. Sad si na pravoj poziciji. Yes. Dobro nam došla. Šta ima? Znači imaš čast da budeš upisana u istoriji čašice razgovora koju smo pokrenuli kao prvi gost. Ovo, nešto jubilarno. To je jubilarno. Šta ste mislili kao čašicu razgovora ovako nakon mene? Nakon čega? Pošto sam ja prva, šta se dešava dalje? Šta je zamisao čašice razgovora? Šta je zamisao? Pa zamisao je bukvalno diskusija kao nazovi podcast. Ne znam, nisam siguran da li da ga nazovem podcast. Na razne književne teme. Uglavnom će biti književne jer je knjiška grupa, tako? A posle tebe ćemo da vidimo da li je Neša, evo, čitam komentar, već sam mislio da sam suviše pijan, vidim Petru na opačke. Ne, sad se namestila lepo na pravo lice i nije više na opačke. I vidjet ćemo da uključimo Nešu, ako može. Eto ti Neša, sad vidiš lepo. I Damira i kogod bude želeo da učestvuje, da se uključi, da podeli utiske o zajedničkoj temi nijanse vremena, dobrodošao je. Pa reci nam, Petra, kako si? Dobro, kako si ti? Ja sam dobro, malo mi se po očima vidi da sam onako malo umoran, ali dobro, borim se. Trenutno sam maratonac. Molim, nisam čuo. To si maratonac. Pa zbog ubrzanih smena. Radna subota, onda nedelja noćna, 6 noći, jedan dan slobodan, idemo dalje, znači bukvalno ovo, nego nećemo o poslu, sad to nije bitna tema i ujedno da pozovem sve koji prate, koji gledaju, od ovog momenta gost vam je na raspolaganju, znači fokusirajte se na Petru, bombardujte pitanjima, pitajte sve što vas interesuje, ti mislim da možeš isto da vidiš komentare isto kao ja, tako? Dobro. Vidim zadnje znači, dva.
Da, naravno. Evo pita Nešo, umoran od čega? Od života Nešo, nego nisam ja sad tema razgovora. Fokusiraj se na gošću, nemoj da budu neprilike. Ne, pusti ti mene i ti si pisac u nijansama i slobodno ti je da pričaš šta god želiš. Naravno, dobro, možeš i ti mene da bombarduješ pitanjima, slobodno. To je razmena mišljenja, nisi na ispitivanju, naravno. Ali dok publika ne krene s pitanjima, ja ću prvi da krenem. Kaži mi ovako, kad ste smislili ideju o nijansama, kaži mi koliko ste verovali da sve to može da bude realizovano od početka do kraja i da li je bilo ovako nedoumica na početku? Isto sumnjam da bilo ko kad krene s nekom idejom zna gdje će završiti i da će to sve ispasti super. Mi smo krenuli sa nijansama zla u početku kao elektronskom knjigom. Zamisao je bila da bude elektronska. Međutim, kad smo vidjeli koliko priča je došlo i kako sve to izgleda, odlučili smo se ipak za štampanu verziju. Mislili smo da bi bilo šteta da neko ne dođe u priliku da drži knjigu fizički ovako u ruci. Znači, ipak je bila ideja o štampanoj verziji. Da, na kraju je ta ideja o štampanoj verziji prevladala. Dobro, a kaži mi ovako kad ste razgovarali o tome, ko je bio idejni tvorac i ko je imao više inicijativa u celoj toj priči ili je bilo podjednako? Malo kudimo Nešu. Ne, podjednako. Nešo je bio vredan i iz Irske je bio vredan. Ko? Nešo je bio vredan i iz Irske. Da, to znam. To znam da je bio vredan, a kaži mi, kad pogledamo ovako zamisao o zbirkama, znači nije to jedina zbirka, vaša je zamisao došla konkretno na koji način? Šta je to vas pokrenulo? Misliš po čemu se nijanse razlikuju od ostale zbirki na području? Ne, mislim šta je to što vas je pokrenulo da formirate zbirku priča na određenoj temi? Šta je bio pokretač, inspiracija, nazovi kako hoćeš? Ne znam. Uglavnom je inspiracija u smislu ono što mi sami želimo da čitamo, zadali i ostalima kao temu, i onda smo se radovali ko mala djeca kad stignu priče. Znači, to je otprilike bio je glavni motiv. Da, za teme. Što kaže Neša, pokretač što smo ludi. Pokretač čega? Da, to što smo ludi, evo vidim i ja. Evo pita nas Sanela, ko smišlja teme za pisanje priče? Ne sjećam se, mislim da smo podjednako oboje. Znači, tu ste negde, podjednako ste. Da. Petra i ja, evo, Nešo odgovara. Nešo, trezni se, brate, čekamo te. Nemoj da zabušavaš. Nemoj Petru da ostavljaš na vetrometini. Valjda će da se pokrene, nisam siguran. Znaš ti da su Irci pobjedili Škote? U čemu? U ragbiju. U ragbiju? Pa dobro, ja sam inače veliki fan ragbija, pratim sve DHL, znam dosta igrača, tako da je to za mene baš divna vest. Svaka čast. Ali ragbi nisam pratio stvarno, to se u Evropi zove se ragbi, ovamo je američki fudbal. Tako? Šta je ovo, šta se piše? Znam da su se Petre par puta videli uživo. Dobro, to je bilo kad sam ja bio vama gost, jel tako? Nema šanse, puna kafana veselih Iraca. Razbili smo Škote. Pa dobro, Nešo, mislim, stvarno, iznenađenje, ti, ragbi,
kad ovako stavim poređenje, baš mi ne idu ta dva, ali dobro, nikad nije kasno. A nije on Nemoj igrao, samo da nije igraš, gledao. nemoj samo da igra ragbi, neće da bude baš poželjno. Dobro, idemo dalje. Ono što isto mene interesuje, znači prva ideja vam je bila zlikovci, je li tako? Jeste, Nijanse zla. tako je. I sad izlišno je da raspravljamo da li su fikcije ili nekad znamo da su svuda oko nas, što u varnom svetu. Druga tema je bila putovanje kroz vreme. Kaži mi iskreno i malo mi obrazloži, jel ti veruješ u putovanje kroz vreme i misliš li da je to nekako izvodljivo na bilo koji način? Mislim da bi moglo da bude izvodljivo, ali taj projekat nećemo tako skoro vidjeti uživo za širu populaciju. To je priče, drevne priče, ako gledaš ikad onaj History kanal, o silnim vanzemaljcima i mitologiji, gdje kažu da je sve to putovanje iz jedne dimenzije u drugu podjednako i kao putovanje kroz vreme. Jer se desi da jedan čovjek iz ovog svijeta, recimo ode u svijet lenjaka, vrati se kroz 3 godine, a ovdje je recimo prošlo 300. A sa naučne strane imaš putovanje koje se približava brzini svetlosti, pa se onda usporava vreme. Tamo, ovdje ne ubrzava, tamo, ovdje usporava. I baš jutros bio neki film gdje je jedan dječak bio odsutan 8 godina, a on je u stvarnosti putovao svemirem do jedne planete gdje je njemu prošlo samo 4,5 sata. Da, ima raznih priča na tu temu. Mene to iskreno intrigiralo, ja mislim još od malena, zato volim često da pitam i da diskutujem s ljudima, misliš li da li može ili ne može, jer to mi nekako dođe lično kao siva zona, znači niti demantovano do kraja, niti dokazano do kraja, ali intrigiran, tako. A reci mi ovo, mene isto zanima, samo da vidim, mislim da imamo pitanje, koliko ste zadovoljni rezultatom projekta Nijanse vremena? Pita nas Vrlo smo Damir. zadovoljni. Vrlo smo zadovoljni, a isto ćemo pitati i njega kad bude gost. Naravno, izrešetat ćemo ga pitanjima, nećemo da ga štedimo. Koliko si ti zadovoljan? Gledam, ja sam zadovoljan, impresioniran sam, mogu ti reći. Samo još da nađem vremena da koncentrisano čitam priču po priču, pokušao sam da čitam, ali moj maratonski život mi baš ne dozvoljava, znači prolazim kroz slova, ali ona nekako ne dopiru do mene, a to je kod čitanja deo koji prezirem apsolutno, znači gledam u knjigu i imam osjećaj kao da gledam u jednobojni zid i farbu koja se suši otprilike, znači takav osjećaj mi je. Čitati bez razumevanja, a mozak vam je na drugu stranu, to je po meni. Kako ćeš onda naći vremena da napišeš priču za Nijanse broj 3? Pa naći će se vreme, naći će se i inspiracija. Šta je tema? Kuvanje? Da, zanimljiva je situacija što nam je Stanislava Žuža Šakota predložila i rekla da za naredne Nijanse treba da nam tema bude kuvanje i mi smo to ozbiljno shvatili i dopalo nam se. Međutim, naslov nije baš najprivlačniji za šire čitateljstvo, pa smo odlučili da naziv bude ognjišta, a da priče imaju jednu zajedničku temu koja je hrana. Pa otprilike možeš makar da pomeneš hranu uz priču i da se ispuni uslov. Da, znači, kako bi se nazvala zbirka Secnuo ti je net pa nisam baš čuo najbolje? Nijanse kraj ognjišta. A Nijanse kraj ognjišta, to već zvuči onako privlačnije, da kažem, nego Nijanse kuvanja, kulinarstva, znaš, da čovek ne stekne utisak da recimo
čita kuvar sa jelima, nego da to bude zbirka priča. Pa kažem ti, naći će se vremena, doduše ja ovako sad, kad mi da čovek to nijanse kraj ognjišta, neko pogrešno skretanje mi onako udara već u vijugama, ali pošto je to već obrađena tema, nećemo da pravimo jeftinu kopiju, tako? Ja mogu recept da vam dam. Sledeća knjiga, koliko pisaca će imati, ne, će da ima. Postoji li brojka? To se nikad ne zna. Jel određujete brojku ovako, jel imate već predstavu unapred, neku kvotu ili samo rokate pa dokle stignete? Rokamo pa dokle stigne. Probat ćemo da kao ograničimo broj, to jest probali smo i za ovaj drugi dio, ali nam nešto nije uspio, na kraju ispadne da nam se previše sviđa i da nam je žao da izbacimo ponešto. Imali smo i nezavisni anonimni žiri koji je pregledao priče bez imena pisaca da nam pomogne u odluci, ali žiri bio u fazonu, ja, ovo se meni sve sviđa. Da su nam jako pomogli i sve je ušlo. Znači žiri je bio blag, jel tako? Vrlo. Evo, vidjet ćemo, evo Neša me već plaši, znači sad sam već uplašen, vidjet ćemo, kaže, zavisi od pisaca, ali će selekcija biti vrlo rigorozna, pitanje je koliko će proći. Nešo, ja sam uplašen, ja evo sad sam nesiguran u svoje sposobnosti da ostavim utisak sa narednom pričom, ali vidjet ćemo. Ajmo ovako da probaš ti, pošto isto pišeš, je li tako? Da daš jedan savet. Molim? Ponekad ponešto. Ponekad. Pa nemoj da si skromna, ponekad ponešto. Imaš ti celu riznicu veću od terabajta hard diska sigurno. Riznicu inspiracija i kreativnosti, samo to da izađe na površini. Jedan savet. Pa znam. Savet za buduće autore, znači ne znam da li se slažeš sa mnom, pisati priču u ograničenom prostoru što se tiče broja karaktera, za mene barem lično nije ni malo lak posao. Koji savet bi dala budućim autorima da imaju ograničen prostor u broju karaktera, kako sklopiti smislenu priču koja će ostaviti utisak? Nisam sigurna da to meni baš najbolje uspjeva, ja često prekoračim ili natrpam previše stvari, pa ispadne da bi priča mogla ladno ispasti novela, a ne priča. Tako da ja sama još uvijek radim na tome, zato smo za prvu i drugu zbirku davali na ograničeni broj strana, koliko napiše, koliko priča odveze svoje do kraja. Ali su nas onda ljudi stalno pitali koliko je ograničenje, koliko stranica, pa smo sad za treći dio rekli 5 do 10 stranica i tako se svi nekako uklope u tih 5 do 10 stranica. Tako da mislim da tu neće biti problema. A možda neke eksperimentalne metode, ako neko baš želi da se striktno ograniči, recimo da proba da skicira na jedan papir, da vidi šta može da stane u recimo 5 stranica, šta nestane da se izbaci, da svaki dio priče ima neki smisao. Ako imaš pušku na zidu, puška mora da opali. Jel da? Da, otprilike je tako. Evo imaš pohvalu od Maje, sviđaju se gomila knjiga iza tebe. Čekaj. Vidi sad knjiga. Da, ja se nadam da vam se sviđa zavesa iza mene, znači sigurno je isto ovako kreativno urađena, a samo ne može da se čita. Malo je previše bela. Da, malo je previše bela. Reci mi ovako gledano kroz tebe i tvoju ličnost,
čitajući priče pisaca za obe nijanse, ali da se orijentišemo na nijanse vremena, koliko je teško izazvati reakciju bilo koje vrste kod tebe i da li je neka od priča izazvala reakciju kod tebe bilo koje vrste? Nisam baš toliko oguglala da ne može ništa da izazove reakciju. Mislim, birali smo teme koje oboje volimo, i ja i Neša, tako da ja sam se bar oduševljavala sa svim pričama gdje je neko putovao kroz vreme. Ima baš priča sa pravim vremeplovima i to je fantastično odrađeno. Ima priča gdje su kroz uspomene se ljudi vraćali u prošlost, pa priča gdje motociklom neko ide u prošlost kao duh Božića, obilazi svoje prošle vrlo specifične događaje koji čovjeka dovode na raskrsnicu. Da, baš je bilo zanimljivih priča. Znači, bilo ih je poprilično. Da li će da bude previše, ako te pitam, postoje li priče koje su ostavile najjači utisak na tebe i koje su to priče? Meni je jedna priča o putovanju kroz vreme u Škotskoj koja je ostavila najveći utisak zato što ja obožavam Škotsku i planiram jednog dana da odem tamo makar na odmor. Tako da recimo da je ta ostavila najveći utisak. Čovjek se vratio u doba kad su Škoti bili plemena, nosili kiltove, ratovali i to je bilo super. Nadam se da nisu sreli Williama Wallace-a. Da nisu. Ta priča je pod nazivom kojim? Da pustimo preporuku ko voli Škotsku i kilte i to staro vreme kad su... Mislim da je pisac je Vladimir Vojvodić i priča se zove Tragač. Tragač. Evo preporuka za Tragača. Da, evo ga, Vladimir Vojvodić. Preporuka za Tragača. Ko voli, znači, tu tematiku, eto, ima šta da pročita, makar i u kraćoj formi. Dobroveče svima, knjigu ću tek čitati. Pozdrav svima i sve najbolje. Hvala, Jasna. Dobroveče, Nick West. Ja ne vidim komentare, samo vidim da Dejan gleda i da Tatjana gleda i ništa mi se dalje od komentara ne pokazuje. Tako da vas sve kolektivno pozdravljam. Dobroveče. Pozdrav, Jasna. To kaže Miloš Jastrević. Dobro, ja sam mislio da je pozdrav za nekog od nas, ali trenutno nas gleda 15. Eto da te obavestim. Mislim da je to možda i rekord grupe. Dobro, Petra, slušamo te dalje. Šta imaš zanimljivo još da nam kažeš vezano za nijanse vremena? Pošto pitanja trenutno još ne idu, a ja sam fond ispucao, koja sam hteo da te pitam. Slušamo te. Nemaš više pitanja? Pa možda smislim neku usput. Kako dobijem inspiraciju? Kako si ti dobio inspiraciju za priču za nijanse vremena? Pa na jedan jako jeziv način. Sad ljudi ne moraju da mi veruju. Sanjao sam srž zapleta. Znači to je bio košmar zapravo, to je bila noćna mora iz koje sam se probudio uznojen i onako bio sam pod adrenalinom. Kad ćemo čuti nekog od pisaca, svaka čast Petri i Neši, ali 3 tačke. Pitač i Kapera, čućemo, sledeći je Damir. Ilustratore da uključimo, ti Kapera nam je bio ilustrator. Naravno, može i to. I šta sam hteo da kažem, inspiracija je došla otprilike tako što se odsanjala sama od sebe. Kaže Neša, stide se. Došla inspiracija tako što je se odsanjala sama od sebe i doduše
nije celokupna priča, ali recimo odsanjao se deo sa padom broda u tom nekom fiktivnom mestu. Ja sam odlučio da to bude neka distopija, neka bliža budućnost. Odsanjao sam naravno onaj čitav Krkljanac koji si imala zadovoljstvo da pročitaš i proživiš pre svih i nadam se da je bio dobar doživljaj. I naravno sa onim čuvenim ni reči. Da, odakle ideja za taj portret? Sred tog pokolja odjednom neka djevojčica u haljinici, odakle to? Pa to ću morati da pitam moju podsvest, znači nije ni meni jasno, ali u jednom momentu mi je delovalo tako upečatljivo, jedinstveno, jezivo, znači sanjati takvu jednu sablasnu devojčicu koja ti je na pola metra od lica i dok strahuješ za život vidiš da nemaš gde, vidiš da je kraj neumitno, ona ti samo kaže ćuti, u smislu ćuti, nemoj da si pisnuo i rešava sav problem, a ti kao bravo, pobio si ih sve, razumeš, heroj si, a ti ne znaš gde si, ni da li si došao, ni da li si pošao otprilike, znači to je taj osjećaj. Sve oracija, a vrlo interesantno da sam tu priču počeo da pišem kad sam prvi put došao u poseti jednoj prijateljici u Hrvatskoj. I iskreno rečeno nisam joj tad dao naslov toj priči, ali krenuo sam da je pišem tad, eto čisto iz nije mi se spavalo, pa ajde da nešto pišem, imao sam blokče i olovku uz sebe, tako sam počeo sa momcima koji voze svemirski brod sa nekim jako opasnim teretom. A sve ostalo je istorija. I kad sam dobio ponudu za Nijanse vremena, nisam se dvoumio ni malo, rekao sam biće ova. Samo da je ja sredim kako treba. Super. I mislim da je ispala fenomenalno. Ako si ti zadovoljan, ja sam prezadovoljan. Znači, prezadovoljan sam ishodom, samo što, boga mi, lomio sam se da žestoko probijem taj okvir od 7-8 hiljade karaktera koliko je trebalo. Znači, bio sam u žestokoj borbi. Publiko, imate li nešto da pitate našu gošću? Slušamo vas, nemoj da se stidite. Čini mi se da su malo stidljivi. Šta misliš ti o tome? Da čekaju Damira, Damir je sledeći, ili da? Pa bit će sledeći, pošto se Nešo baš ne izjašnjava. Ne izjašnjava se baš ovako otvoreno. Nešo je zauzet. Ako nema pitanja za mene, ja bih jako volila da vidim i čujem Damira ovako preko kamere, pa ako budeš ta poslije za mene, ti me uključi. Može tako? Može, naravno. Ti ćeš tu da pratiš sve, je li tako? Već je 15 do 9. Mi se zapričasmo, znači ne mogu da verujem. Ja imam osjećaj, ne znam da je prošlo 10 minuta, 15, pa rekao daj da malo odugovlačim, da ovo ne istrčim mnogo, a ono vreme ode. Kao na tobogan. Na slučaju odoh ja. Dobro, meni je bilo zadovoljstvo što si bila ovde gost uživo. Nadamo se da te vidimo još koji put. Mislim, ako si za. Kad napišem nešto novo, onda ćemo se vidjeti opet. Kaže, i dalje sam u kafani, slušam vas na jedno uho, na drugo ostale. Znači, tu je Neša mrda. To je bitno je da čuje. Sad da li vidi, to je diskutabilno. Uglavnom, pozdravljam vas sve. I mi tebe pozdravljamo, uživaj
pa ćemo se čuti ponovo. To je bila naša prva gošća, Petra, i bilo nam je zadovoljstvo da je ugostimo u Trezoru. Sad idemo na sledećeg gosta. Ne bih da prekidam Đorđe, jer je super lik, super pisac, čije neke priče sam imao prilike da pročitam, možda samo ja. Izuzetan u horor žanru, hvala Nik. Što je ovo veče za nijanse, volio bih da mi Petra kaže nešto više o knjigama, jer nisam upućena. Pa Petra će ti odgovoriti kroz komentare, pošto smo se upravo s njom odjavili. Pitanja su bila ponuđena, rekao sam vam pitajte dok je uživo, znači ne čekajte da se odjavimo, ali dobro, prvi nam je serijal, tako da uvek trebamo da istestiramo. Uglavnom, Petra vidi sve kroz komentare pa će ti odgovoriti. Nisam stigla na mene, dobro, razumemo. Sledećeg kog ćemo da uključimo je Damir. Samo da vidim gde je, evo ga. Evo, dodajemo Damira. Samo da odbijeno je uključivanje. A evo, mislim da je pustio zahtev. Evo, dodajemo Damira. Da vidimo šta će nam Damir zanimljivo reći. A vas, koliko vas ima, koliko pratite, slobodno pitajte naše goste. Sve što vas zanima, znači tu su vam na raspolaganju. Evo nam i Damira. Dobro večer. Dobro večer, Damire. Nadam se da se vidimo, kamera neće da me sluša. Samo sekundu. Samo je ti ukroti, brate. Ako neće, poteraj je motkom. Nadam se da se vidimo. Ja te vidim perfektno i čujem. Odlično. Nadam se da čuješ i mene. Ja čujem tebe, super. Odlično. Dobro nam došao na čašici razgovora, a od Boga zdravlja gledat ćemo tu čašicu i uživo. Hvala. I u fizičkom smislu. Nadam se. Hvala puno na pozivu. Nadam se se dobro čujemo. I oprosti, ja sam malo prehlađen, pa tako da izvuči malo bolesno, ali dobro je. Eto, tu smo. Pa kako si, Damire, ovako, osim što si malo prehlađen? Šta se dešava novo? Radno, kao i kod tebe, doduše nije radna subota, ali ovi ostali dani su katastrofa. Baš je, što se tiče posla, onako, dosta radno. Verujem ti, ja samo čekam moment kad ću da moram da preselim krevet u firmu. Znači, samo čekam taj moment. To sam ja isto svojim. Evo, dobroveče, po drugi put i Dragani i Saneli pozdravljaju nas putem poruka. Ne znam da li vidiš chat ili da ti čitam pitanja. Ja sam sebe pripremio, znači kamera je na telefonu, a na laptopu vidim komentare, tako da... Znači, hardverski si spreman, to se ceni. Prvo uključenje, dobro sam to odradio. Dobro večer svima, Dragana, Petra, Sanela, dobro večer. Dobro, da počnemo prvo s tvojim utiskom. Znači, pozornica je tvoja, pričaj nam o nijansama vremena.
tvoj utisak za početak? Prvo, prije svega, meni je jako žao što nisam učestvovao u prvim nijansama. To mi je, nisam stigao ni vremenski, a i nekako je to sve krenulo brzo, zahuktalo se, ja sam to preskočio. Tako da mi je to žao. Što se tiče drugih nijansi, drago mi je da sam dio ekipe, ekipa je super i što se tiče Neše i Petre, svaka čast ljudi za okupiti nas, odraditi sav posao i da to stvarno izgleda i profesionalno, kapa dole. Što se tiče mene, pozitivni su utisci. I ja se pridružujem čestitkama, znači treba imati i vremena i živaca i resursa i strpljenja da se sve to skupi, da se okupe ljudi, da se sakupe priče, da se sve to doradi. Slažem se tu. Naročito je, mislim, 40 i nešto pisaca, različiti karakteri, različite obaveze, različito sve. To je sve trebalo uklopiti u jednu knjigu i to su onda odradili super. Da, tvoja priča je kad srce izgubi. Ja sam DP1, to si ti, jel tako? To sam ja, da. Kad srce izgubi, ilustrator je Jožef Pilasinović. Ilustrator, ja pozdravljam ilustratora, moram to da te prekinem, izvini, ali ilustrator je svaka mu čast. Ja sam oduševljen svojom ilustracijom i zaista se nadam, to sam mu i rekao, da ćemo nekad surađivati na nekom projektu zajedno, jer imam osjećaj da ono što napišemo nacrta, tako da je to, ja sam bio oduševljen. Da, znači evo, sad ćemo da vidimo na 68. strani je ilustracija. Nećemo spojlovati naravno priču, ali o kome govori Damir, to je ovaj gospodin, autor ove ilustracije. Yes. I boga mi deluje impresivno. Deluje impresivno, jako zanimljivo. Evo, ja ću da približim da vidite. Evo, pita Nick West, može li da se vidi? Ako misliš na ilustraciju, evo upravo je, pokazujem. Da, evo i Damir pokazuje. Znači, vidite, zaista, ko pročita moju priču, vidjet će zapravo da je slika zapravo rekla jako puno. Tako da, ja sam bio oduševljen. Da, Nešo kaže vrhunski šliht. Dobro, znači u stanju je još uvek da vidi, pošto kaže da se malo zapio. Pa reci nam ovako bez previše spojlovanja, što bi rekli popularno, reci nam ukratko o čemu se radi u toj priči i kako si došao na ideju da je napišeš. Ja ne znam ko je, sad sam malo zaboravio, neko je još, Irena čini mi se, ili Irina, je rekla da je dašak ljubavi, tako da je moja priča nekako vuče u tom pravcu. A mene ljudi obično znaju po statusima koje objavljuju na svojoj stranici, oni su onako orijentirani više ka toj temi ljubavi, života. Jednostavno, to je moj pravac za sad, mada se okušavam i u drugim stvarima, to nije sporno, radi se. A što se tiče moje priče, slično kao i ti, dođe motivacija, dođe ideja iz nekog momenta, iz nekog sna ili nekog dijela sna i onda samo kažeš sebi, ok, super, mogla biti priča, a možda i knjiga i jedno pokrene drugo i nastane priča. Mada je upravo si. Tu priču, to je ali eto, uspio sam. Tebi je došla iz nekog momenta, pretpostavljam. Pa, mislim da je kod mene bilo više stvari, ja sam zaista htio učestvovati u nijansama, znači zaista sam htio. I onda sam bio u fazonu, ok, super nijance vremena, pretpostavio sam da bi dosta ljudi će pisati u fazonu, ne znam, vratio vrijeme ili tako to, a ja sam već imao sličnu priču
ovoj priči koja se nalazi u Nijansama vremena, sam je preradio, mi se nekako djelovala mi je prva verzija neka kliše. Tako da, u principu više je bio, mislim, produkt je mašte, naravno. I eto, tako da je završeno. Ja sam Kliše verziju si odbacio, hteo si da bude originalnija, jel tako? Jeste, znači tema priče, u principu sad kad pogledam, to su dvije različite priče sa istom tom niti vremena, znači isti moment kada se, kako se da to kažem bez da bude spoiler u mojoj izjavi, ali taj moment kada se provlači vrijeme, znači isti je metod, isto sve. I onda sam se odlučio za ovu novu bolju verziju, po meni bolju verziju. Da, obično kad se uradi, to sam ja video na nekoliko primjera, uključujući i svoj u stvaralaštvu, kad odradiš verziju nečega, bilo to kratka priča, roman, bilo šta, ili nešto čak i vizuelno, bitno da je umetnost, znači ako tom prvom verzijom nisi zadovoljan ili nisi siguran ili imaš nedoumice, slobodno je, što se kaže, arhiviraj i na njoj izgradi bolju verziju, to kažem, mislim ja kad tako diskutujem s ljudima, znači neka ti ta arhivirana verzija bude temeljna, dogradi je, bit će bolja, 99,9% odgovorno tvrdim. A bilo je i primjera uživo koji su to potvrdili. Istina, moj problem je možda ja sam malo, previše perfekcionista i onda desi se jako puno puta da nisam zadovoljan, pa to onda i sam svrtio u krug. Moj princip je drugačiji, ja kad završim priču ili rukopis imam provjerene osobe koje taj rukopis ili priču pročitaju i kažu je li dobro ili nije dobro, jer ja bi uvijek mogao nešto prepraviti. Valjda je to... Da, naravno, nije ni to loše, samo po nepisanom pravilu ne treba preterivati ni u čemu, jer krajnja perfekcija čak i ne postoji, možeš prepravljati nebrojeno puta, ali ne treba preterivati da ne bi došlo do kontraefekta. Upravo to, znači, to je začarani krug. Ako se ne zaustavite na vrijeme, priča može promijeniti na kraju 1000 lica i na kraju to neće ne biti ona priča koju ste zamislili. Tako da najbolje je prepustiti ljudima. Svi imamo, neko dobro piše, neko dobro, ne znam, slika, neko dobro crta, neko dobro može, da. Nije dobro, nije dobro. Da li si imao tremu? Tremu? Evo, Damir se odlično snalazi i bez moje pomoći. Pa nije... nisam tremu nisam imao, nisam sad, tremu od uključenja, to jesam malo imao, nisam dugo radio nikakav live program, nikakav, zaista ja stagniram već možda godinu, dvije po pisanju, nažalost, ali hajde, to je sad neka druga tema. A što se tiče komentara na priču, pa zašto su jako pozitivni komentari, meni je najviše volimo efekt iznenađenja koje moje priče i knjige imaju, odnosno moj rad, i to mi se sviđa i dosta ljudi mi nakon pročitanog dijela kaže wow, ili ne znam, isplakao sam se ili nebitno, i meni je to onda pun pogodak. Imaš poruku od Nick West, mislim... Pokušavam da ispratim sve. Znači, Samla javljali su mi se u privatne poruke, čestitali su mi i tražili su knjigu, ja sam ljude usmjeravao na Nešu i na Petru, tako da, što se tiče toga. Da spomenemo i to, da ne zaboravimo, znači, mada to ljudi znaju, svako potencijalno zainteresovan za nijanse vremena može da se obrati bilo kom autoru knjige. Kod svakog autora je broj primjeraka koji je podeljen, jel te, na ravne časti. Sad, zavisno ko od autora još uvijek ima primjerke. Da. Nick West,
Izvinjavam se još jednom, imamo i atmosferu, verovao ili ne, dok traje ovaj live, ovamo grmi, grmljavina se čuje. Prva u godini. Kod mene u pozadini je grupa Two Steps from Hell, oni rade instrumentale, ja to jednostavno volim. Eto vidiš, imamo i atmosferu. Imamo. Da pokušam sad odgovoriti na pitanje, Nick West, jako je teško, ono što ja ne volim pričati svojim, prepričavati svoja djela, to mi je nekako, više to ostavim ljudima koji su pročitali da kažu ili da kažu da prepričaju, nisam nešto vješt u opisivanju ili prepričavanju svojih rukopisa. Ali eto recimo u priči proteže se ljubav i dosta nas u principu ima nešto što je možda super, što je nas čini zadovoljnima, ali nismo svjesni toga da to ne izgubimo, recimo. Ili u principu ima ona super rečenica kad kažu ne znamo kako ne ide, ne mogu sad se, malo sam se zbunio, ali u principu nije bitno ono što mi želimo, nego ono što trebamo. Tako da mislim da moja priča upravo to opisuje. Šta trebamo u životu, šta nas zapravo čini sretnima, da jako puno puta ono što mislimo da želimo nije ono što trebamo. To je to. Interesantno razmišljanje, sviđa mi se. Eto, tako da priča je zaista u tom pravcu i mislim da je onako fina pričica. Evo pita Sanela, koju poruku si hteo poslati čitaocu kroz priču? Upravo to što sam sad rekao, znači puno puta nije bitno ono što želimo, nego ono što zaista trebamo, da bi bili sretni. I to je dobar, na kraju saznao. To je dobra poruka i dobar citat. Zapamtit ćemo to. By Damir Eden, znači dole samo ima da napišemo. Ma ne moraš se potpisati, hajde nije bitno, ima na citata dosta. Da, jako interesantno razmišljanje kroz čitavu tu temu, ali putovanje kroz vreme može da ima mnogo nijansi i može biti provučeno kroz mnogo žanrova, ali tvoje odlučio si da bude taj dašak ljubavi. Pa, znaš kako, umjetnicima je nebo granica. Apsolutno. Ono što sam pitao Petru, pitaću i tebe, pratio si verovatno od početka, jesi li uspeo da čitaš nijanse, bilo šta i postoje li priče koje su te oduševile, koje nisu, koje su stavile najjači utisak na tebe i tako dalje? Slično kao ti, ja sam knjigu dobio prije, možda ne mogu tačno da sjetim, ali to je bilo relativno, recimo prije par sedmica, pošto meni malo je problematično da knjiga dođe ovdje gdje jesam. Pročitao sam nekoliko priča i nisam sad, ne bih da favorizujem i ne bih da iznosim to mišljenje, jer smatram da svaka priča zaslužuje da bude pročitana, pa da bi onda imao neki komentar da kažem ok, ovo mi se sviđa, ovo mi je super, jer na kraju krajeva pročitao sam možda 15-ak priča, a možda bi baš favorit bude 23. Tako da o favoritima neću pričati, sviđa mi se koncept, sviđa mi se činjenica da su ljudi uspjeli uklopiti svoje priče, svoj rad i način pisanja, stilove pisanja u cijeli koncept priče. Ja sam čak i ne rekao da mi se sviđa, ali ja imena tako slabo pamtim, užas živi, ali hajde da ne kažem to. Sad ostavit ću za jedan post koji ću svakako napisati kad pročitam cijelu knjigu. Dobro, imamo pitanje od Sanele. Da li voliš da pišeš priče i da li imaš ideju za narednu temu? Volim pisati priče, moj problem je taj što se svaka priča razvije u potencijalnu knjigu. Onako iz te jedne misli izađe, ne znam, 10 novih, pa onda ju mogu se 10... Isto je i ovdje. Onda me razumiješ, onda kao imam dosta ideja koje su super i koje čuvam da budu knjige,
I na kraju, mislim, treba mi 3 života da to sve napišem, možda je bolje da krenem pisat priče, jer sam poprilično lijen kada je u pitanju pisanje, nažalost. A za narednu imam ideju, imam i temu i ne znam sad da li ću baš odudarati od onog što pišem. Dobro, bitno je da tema postoji i bitno je da ideja postoji i da se kuva lagano, a kad ćeš da je realizuješ, to ćeš da proceniš kad je najbolji trenutak za to. Kad oni objave poziv za priče, onda ću ja onako pritisak da izvršim na sebe da napišem. Za sad je sve onako chilling. Evo i nešto te pita kad ćeš tolike knjige napisati. Pa ne znam. Kako je krenulo i kako sam posvećen pisanju, teško. Ali eto, ja se opet nadam da svi imamo neke faze kada to nekako stane, pa znamo kao u noć, pa bla bla bla, pa krenut će to nekad valjda nabolje. Trudim se, tjeram se. Pa kod mene su, ja mogu slobodno da kažem, gomila neprospavanih noći da bi moglo da se realizuje ono što se realizovalo do sad. Uključujući i romane i kratke forme. Znači, noć je za mene najidealnija moguća atmosfera za pisanje. Preko dana, do duše, možda sad i može, ali pre nije moglo. Jel, Petra mi je upravo poslala malo da me pritisne da pišem, motivaciju. Ja sam slično kao i ti pisao navečer. Znači uvijek onako od 12 kad svi spavaju, kad imam apsolutnu tišinu. Međutim, od nedavno sam promijenio posao pa radim sad prve smjene, tako da mi to više ne može biti praksa. Pokušavam sad da se u taj kolotog života, da se malo ubacim, ali ne ide mi za sad. A dobro, ne treba gubiti nadu. Ma ne, ni ne treba odustajati. Nikad ne. To bi moja bila poruka svima nama koji smo učestvovali u nijansama. Desit će se da će vam neko reći u redu, priča vam ne valja. Ili ne znam. Znači ljudi znaju nekad biti i malo sujetni i malo, hajde da kažem, i zli. Svako od nas treba da razlikuje, znači, konstruktivnu kritiku i zlobu ili sujetu. Znači, svi trebamo da budemo otvoreni za kritike i da se naravno na neki način nadograđujemo, bolje pišemo i to sve dolazi s vremenom. Nebitno ko vam šta kaže za priču, meni se mogu reći da je sad tvoja priča bez veze ili da mi se ne sviđa, ali to je moje mišljenje. Isto tako ti možeš reći za moje, znači samo držite svoj ono što ste zamislili i samo naprijed pišite, nekad će to biti i odlično. A nekad neće. Mislim. Da, nekad će biti katastrofa, nikad nije idealno. Ne može uvek da bude idealno, to ću da kažem. A za mene je recimo konstruktivna kritika više kao resurs i možda deo odrađenog posla za mene koji bi možda ja trebao da odradim, a zapravo taj koji mi je dao konstruktivnu kritiku možda je uradio nešto za mene. Meni je samo ostalo da to realizujem. Znači, a kroz tu perspektivu kad bi se gledalo, mnogo bi ta kreativnost više došla do izražaja. Upravo to. Znaš kako, pametan čovjek iz svake kritike može izvući nešto. Apsolutno. Ali kritika mora biti kritika, ne sujeta. Jer ako vam neko uputi... Ima razlike između ta dva. Da, upravo. Šta ti čini srećnim u pisanju? Nik, ovo je super pitanje. Ja sam... Nekad je to bilo drugačije. Nekad je, mislim, ne znam sad da li je Đole kod tebe takva situacija, ali nekad je pisanje bilo puno ljepše. Nekad je bilo, valjda kako smo mlađi, pa imamo više vremena,
sad kako nekako vrijeme odmiče pa da i posao te pritisne i nekad pisanje dođe kao dodatna obaveza, a ne želim to, želim da mi bude pisanje i dalje ljubav. Ono što mene najsretnije čini, naravno kad završim nešto, jer u zadnje vrijeme nisam, ne znam, evo rukopis koji treba da bude objavljen, nadam se ove godine, je završen prije 2 godine čak i možda i 3, više ne znam, nisam. I od tada radio sam na nekim stvarima, ali ništa sad značajnije, tako da mi najsretnijim čini kad nešto privedem kraju. Takođe i mene isto. Moj rukopis je recimo bio gotov, slagaću sad možda 2016. pred kraj. Znači to je zadnji veći rukopis koji sam iskreno jedva dogurao do kraja. Bio sam i u nedoumici, imam li mentalne snage da to dovedem do kraja, a očekujemo ga, zdravlje Bože, april, maj. Znači eto, i tu ekskluzivnu najavu da iskoristim trenutak da bacim ekskluzivnu najavu, a ljudi znaju o čemu pričam. Znaš i ti naravno. Da. Zato kažem, najveće zadovoljstvo upravo to kad završite, kad znate, ok, sad je super, sad možemo da prezentujemo nešto ljudima. Apsolutno. Izvinjavam, morao sam da priključim, jer mi je telefon na 20, pa sam malo onako omušao se. Da, pa evo, baš gledam, moje na 11%, uskoro ću morati i ja da promenim poziciju, da nabodem punjač, pa da nastavim dalje. Ja sam to sad uradio, da ne bi bilo... Ali eto, mislim, pretpostavljam da se još neko želi uključiti, ne bih sad baš da uzmem svo vrijeme ljudima, ako ima neko nešto pitanje ili... Mislim, ti meni reci kako to ide, ja nemam pojma da li se sad, ne znam, odredili određeno, nemam pojma, 15 minuta ili bla bla, ne bih sad da... Ne, mi smo slobodan medij. Nemamo mi ograničenje u minutima, znači druženje je neograničeno, družit ćemo se do ponoći ako treba, dok ne ostanemo bez glasa. I mogu ljudi da pitaju koliko god žele, šta god žele, mi smo tu. Bilo je plan, znači Petra nastupa prva, to je Nešo nastupa prvi, to je bio prvobitni plan, nije bio u mogućnosti, sad vidimo i zbog čega, pa je Petra nastupila prva, pa ti, i nadalje kogod želi da se uključi, može. Upravo to, znači ti slobodno mene prekini kad je dosta. Nema problema. Kaže Petra, ja sam bila samo 15 minuta i gledalaca. Šta gledalaca, ne razumem. Pa bila si malo više, Petra. Koliko uopšte gledalaca imamo? Ja to ne vidim ili vidim. Pa trenutno nas 9 gleda. Gledalo nas je 15 ili 16 pre jedno pola sata. Da nismo smorili ljude. Pa dobro, moguće, nisam siguran, možda i jesmo. Kaži mi ovo što sam isto pitao Petru, zanima me i ti kakvo mišljenje imaš. Znači, pisati kratke forme, pogotovo u klaustrofobičnom prostoru od 7, 8, 10 hiljada karaktera kad moraš da vodiš računa, kako tebi to izgleda? I kakav bi savjet dao autorima? Ja mislim da je najbolje napisati malo više pa rezati. Osim toga, nemam pojma. Znači, stvari što ja ne mogu pisati kratko, tako da ja nemam problem s tim. Imam u smislu kada je naravno priča preduga, ali nekad je i malo dovoljno, odnosno malo puno. Znači, bitan je kvalitet, ne kvantitet. Neki ljudi mogu napisati priču zaista od, ne znam, stranicu i po, nekima to treba da malo razvuku. Bitno je, po meni, ja što volim napisati, ako je, ne znam, 10 stranica,
teksta, ja napišem 12-13, pa onda izrežem nebitne dijelove. Lakše mi je to nego, ali mi je bitno naravno da priča bude završena. Ja imam drugi jedan problem, koliko god, znači kad mi daju recimo određen broj karaktera, ja otprilike procenim šta bi trebao da kažem u tih 10.000 karaktera, međutim nemilosrdno ta priča se širi bukvalno kao mutirana zver i bori se sa mnom i ja bukvalno dođem negde do pola i vidim da sam blizu da probijem već taj fond i onda bude šta bude, onda ide borba, kreni iz početka, skraćuj, znači uglavnom je skraćivanje kod mene i to mnogo skraćivanja. Znaš kako ja imam ošaj da si ti prvo mentalno pripremiš, znaš, ono imaš prvo fazu kad vidiš poziv, super je, onda vidiš da je ograničen, onda kreneš, znaš, ono kao kako, da, zašto? I onda, pa dobro, to je moja navika ovako kad stvaram za sebe, znači koliko god da planiram, to se dobro. Evo reći ću ti, ne znam, možda si pročitao, možda si me čuo u jednom od live-ova, moja druga knjiga, kad spojiš obe knjige, zapravo obe polovine, ima blizu 900 strana. I ima stotinak strana koji je odbačen materijal samo ovako, šutnut. Kad sam ja rekao u majku mu će da bude veće od ruskog klasika. Da, pa znači, to je problem s nama koji pišemo malo šire. Ja sam isto, kod mene je rukopis jedan objavljen trenutno na engleskom jeziku, na Amazonu. I sjećam se, znam da je rukopis imao blizu isto tako 500 stranica, pošto isto trilogija u pitanju i prvi dio je od trilogije. I sad u rezanju pripremam ga za domaće tržište, spali smo na 350 ili 400, ne znam. Tako da bukvalno imao sam isti problem. Imamo pitanja. Upravo što sam rekao, znači završeno godine. Radim, znači nadam se da će Pakt izaći konačno i na našem tržištu ove godine i radim na jednom novom romanu kojeg bih volio prezentovati isto našem tržištu, ali i ovdje u Njemačkoj, ja budem tu. Tako da radim sad na okupiran sam rukopisom i novim rukopisom i objavom konačno ovog rukopisa. A i moram početi na drugi dio, užasno. Tako da to su moji planovi. I priča za nijanse. Naravno, to nećemo da izostavimo. Doći ćemo na ideju i za to. Pa dobro, Damire, ovako za kraj, kakvu poruku imaš za publiku, za autore, za buduće autore? Pišite. Stvorite naviku pisanja, mislim da je to ono što svima nama nedostaje, znači svaki dan, ne znam, 1000 riječi, pa da li je to dobro, nije dobro, neko će biti dobro. Eto, to bi od mene bila poruka za sve. Evo da ispoštujemo i Sanelu, kog je žanra nov roman na kojem radiš? Sanela, previše pitaš. Da, ona je radoznala po prirodi, to znamo. Mislim da će biti nešto u fazonu ljubavnog, komičnog, komedija, nešto tako u fazonu. Nemam pojma, novi žanri za mene. Znači, bit će film, nadam se. U tom ne sumnjamo, znači znamo da si autor, znamo da si kvalitetan, tako da uopšte ne sumnjamo. Damire, bilo nam je zadovoljstvo da te ugostimo i tebe. Nadam se da smo bili dobri, nadam se da sam bio dobar. Pošto je ovo prvi put za mene, znači ovakvo vođenje live-a,
doduše pred kamerom mi je, biti pred kamerom mi je kao dobar dan, znači nije neki problem. Ali nadam se da si uživao. Ma jesam, super je bilo, hvala vama, prvo tebi na organizovanju svega, i svim koji su poslali pitanje, koji su pratili, eto, čitamo se, volimo sve i uživajte. Važi Damire, bilo nam je zadovoljstvo, pa se vidimo još koji put, Bože zdravlje. Svakako. Veliki Ćao. pozdrav. Pozdrav. To je to. To je bio Damir. Ja sam morao samo da promenim poziciju pošto mi je telefon bio pred lipsavanjem. A ako postoji još neko ko ima želju od autora, ilustratora, da se uključi da ga čujemo, da ga ugostimo, slobodno neka se u komentarima javi. Ako nema, ostaću možda još 15, još 10 minuta uz publiku. Ako imate neko pitanje za mene, pošto sam i ja jedan od autora, to znamo, ispoštovat ću vas, odgovorit ću vam. Samo moment. Miloš veli da se javljao, ali da ga ne vidiš. To mi je privatna poruka. Koji Miloš? Sad ćemo da ga nađemo. Miloš Jastrebić. Jel na njega misliš? Evo zahtev stoji, ako želi možemo da ga uključimo odmah. Evo ga zahtev ponovo. Evo, dodajemo Miloša. Đole, što ti tako slabašna biljka u pozadini? Nešto, brate, moj ti je savjet, batali više da piješ, ja ne znam koju biljku ti vidiš iza mene. Znači, nisam siguran, ali mislim da radi posao već, to šta god da piješ. Ovo iza mene su kablovi, a ne biljka. Evo dodajemo Miloša, čekamo ga. Odbijeno. Evo zovemo opet. To su kabeli. Naravno Nešo, to su kabeli, nema kod mene biljke, ima jedna ovamo, znači na ovu stranu. Bio Guinness, ne vredi slab net ovde. Pa dobro, mislim, ako je slab net, šta da se radi, mi želimo da te ispoštujemo, znači dobrodošao si. Zato sam ti pustio sam ti 2 puta poziv. Imamo nešto, jednu biljku ovde, đumbir smo posadili, moja majka je htela da eksperimentiše, pa je malo ovako korenče đumbira posadila ga je, pošto je proklijao umeđu vremenu, posadila ga u saksiju i pustio je možda malo više od pola metar je pustio stablo. A jesi vidio fiksni telefon? To nije video, njemu neke biljke izgleda se priviđaju. Njemu se izgleda neke biljke stalno priviđaju, Petra. Izgleda da ima neku čudnu asocijaciju. Ma nije to, kaže Miloš Jastrević, šta konkretno. Iza njegove glave jedva, pa evo ja ću da je pomerim. Znači, tu je fiksni telefon i ostajemo, nek proba još neko. Pa dobro, slažem se, ako je loš net,
onda sumnjam da ćemo uopšte da se čujemo i da obično ako je slab net na jednu stranu, interakcija pitanjima kasni, znači tipa ja tebe čujem 3 sekunde kasnije, ti mene čuješ 3 sekunde kasnije, onda sinhronizacija tu dosta teže ide. Ali slažem se, neka proba još neko ako želi. Ja sam tu još neko vreme, znači i mislim da je druženje proteklo sasvim korektno i interesantno i da smo imali da čujemo od naših autora sve i svašta, znači što se tiče nijansi vremena, kreativnosti, daj broj fiksnog kada ne stane net da ti ostavim poruku. Kad ne stane net, Sanela, moj ti je savjet da kupiš Motorola, Toki-Voki. I lepo, ali vojnu tehnologiju. Znači, nađi tamo neku polovnu vojnu tehnologiju, da imamo mi domet par kilometara za svaki slučaj. Mada, iskreno rečeno, nestanak neta ja obično povezujem sa neki distopijski scenario koji mi se ni malo ne sviđa, a to će i da bude svakako, znači nestanak neta bi doslovce odveo u taj pravac. Kakva je reakcija na zbirku u tvom okruženju? Pa u mom okruženju konkretno reakcija je bila ekstra, znači moji prijatelji kad mi dođu u posetu vide odmah knjigu, mislim vide koliko mi je 4-5 primjerka mi je ostalo i sviđa im se dizajn korica, znači to su svi doslovce rekli. Priče kao priče, pitali su me koja je moja, o čemu se radi i tako dalje. A od ovih nekoliko, mislim da sam polovinu od 10 knjiga, 5 mislim da sam prodao, ne u mom okruženju, znači u drugim gradovima, a još uvek čekamo povratne informacije. Znači vidjet ćemo šta će da kažu. Ali ja se nadam da budu pozitivne, naravno. A što se tiče fiksnog, ja ne pamtim kad smo ga zadnji put i koristili. Generalno, oni kad pozvoni, obično pomislimo da su oni promoteri, prodavci, što prodaju tamo svašta nešto na rate i onda kao da ste zainteresovani. Dobro veče Sanja, drago nam je da si nam se pridružila. Otkud ti ovako kasno u sitnim satima? Kako si? Ne znam da si pratila od početka live. U svakom slučaju, slobodno ako vas nešto još zanima, ja sam tu. I da iskoristim priliku da i ja kažem koju reč o ovim nijansama. Nisam ispratila da imate live, pa bilo je u objavi. Ono je objavi što sam, ja se izvinjavam, još pomalo kašljem. Bilo je u objavi, mislim da je zakačena na vrh. Odakle naslov za priču baš šaptačica? Pa iskreno rečeno, što mi se učinilo da je ovo pitala Petra? A ovo pita Sanela. Ja čoveče, ja počinjem da haluciniram. Šaptačica iz razloga samo zbog te sekvence.
Znači, to je, mislim, šapat. Po definiciji, ja mislim da je šapat. I jednostavno, ovako kad razmišljam kako nazvati, to je ono što mi je palo na pamet, što mi je delovalo onako najupečatljivije, najmisterioznije i, kako da ti kažem, najbolji način da se određeni čitalac, kako da kažem, da se ovako podsvesno zainteresuje, jer kaže ovako, naslov ti kaže šaptačica, priča ti ide sa svemirskim brodom koji vozi opasan teret, a onda se prebacuje na sliku u muzeju u nekom distopijskom vremenu na zemlji, bliža budućnost. A naslov ti je šaptačica. I to je po meni neko podsvesno interesovanje da on, taj neko ko čita, određena osoba, da proba da poveže to zašto naslov ovakav, a zašto priča ovakva. A onda kad to uspe najzad da poveže, on je otprilike došao pred svršen čin i samo će da zaokruži doživljaj. Samo da ja ispratim chat, pošto mi je pobego. Ma nisam videlo, praštaj. Opušteno, Sanja. Znamo da svi sad imamo obaveze, znači vodimo, takvi su nam životi užurbani, sve neki juriš, sve nešto na oruk, na silu, na mišiće. Znači, to je sve razumljivo. Kaže Petra da kamuflira zombije, pa polako sa zombijima Petra, pa ima Čika Đole u asortimanu još akrepa, zombiji su čisto, kako da kažem, zombiji su torta, onako srž, a ta torta ima šlagove, prelive, nadeve, jagodice, ukrase, znači svidao mi se njen lik u priči, jako interesantna. Meni se nije svideo iskreno, zato što kad te tako nešto poseti u košmar, veruj mi, nema tu šta da ti se svidi, ali makar mi je dala ideju, znači to stoji. Da nisam, recimo, to je odsanjano pre više godina, i da mi nije bio tefter pri ruci i olovka, mislim da bi to pobeglo, mislim da bi to pobeglo nazad u podsvest. Šta kaže, zombiji su prevaziđeni? Pa ne bi baš rekao da su prevaziđeni, jer i dalje su popularni u popularnoj kulturi. Ja, zašto ovaj chat ide u pravcu u kom ja neću? Tako. Džaba sad, kaže, u širim krugovima si poznat kao zombista, pa ti sad vidi. Da iskoristim i tu priliku, sad dobro si me podsjetila, kad sam kupovao jednu od vaših knjiga, to mislim da je, zapravo to je Nešina knjiga, ili je bila zajednička, ti i Neša u 4 ruke, Drugo carstvo, ne. Kupio sam zapravo 2 vaše knjige, Univerzum u nevolji i Drugo carstvo. Mislim da ste to beše pisali udvoje, ili ne, nebitno, posveta stoji, Đole, s poštovanjem, ako bude zombi apokalipsa zovemo te. Reko, kakva čast, kako sam počastovan. Znači,
kad bude zombi apokalipsa, to će da bude davanje oduška u svakom smislu. Znači sve imaju zombi. Pa ne baš sve. Imam ja malo širi asortiman. Ali zombi su onako domaći teren. Smišljaš li kako ćeš nekog zombija skuvati i servirati u narednoj zbirci? Pa smišljam još uvek, nisam siguran. Aha, univerzum je u 4 ruke, dobro. Smišljam Sanela, samo ne garantujem da će to da bude baš zombiranje, nije baš, nećemo sad da forsiramo, razumeš, da svuda guramo zombije. Treba biti malo i originalan i sve. Mada kanibalizam je uvek bio ovako interesantna tema koja može da se obradi, mislim. Vredi da je se čovjek posveti. Mada to je opet eksploatisano dosta kroz popularnu kulturu i to, tako da generalno najteže je da sad smisliš da budeš originalan, a da ne budeš optužen da si marnuo ideju, da si nešto prekopirao, da si nešto... Da razumete me o čemu vam pričam, znači ima ljudi koji su mi rekli, a ima i zlonamernih kao koje sam ja čuo tamo neke druge, treće ruke, u smislu Đole pokrao Resident. Đole iskopirao Resident. Nije Đole iskopirao Resident, Đoletu je Resident poslužio kao inspiracija i on to ne krije, ali ne može to što Đole napiše da liči na, ili da bude na bilo koji način kopija Residenta, kad jednostavno on je žanr za sebe, a Paklena ćelija je univerzum za sebe. I nije što je moja, ali više mi se sviđa. Tako da, dobro, tvoji zombiji su mutanti, ima ih od sorte. Pa da, oni imaju tendenciju da mutiraju. Eto, i tu ideju sam delimično dobio od Resident Evila, delimično, dok sam ga igrao. Znači, doduše oni su to smislili na jedan način, ja sam na drugi, ali slažemo se. Znači, pa evo recimo i Terija Brooksa su neki optuživali, ti si slušaj Smač od Šanare si napravio jeftinu kopiju Gospodara prstenova. On je sam rekao, čovjek, meni je Gospodar prstenova fascinantan i on mi je inspiracija za Mač od Šanare. Koliko god ja sam prvi i drugi deo čitao, koliko god po likovima stvarno deluje da je išao šablonski, znači likovi Gospodar i Mač od Šanare, opet je Mač od Šanare jedan svojevrsni doživljaj za sebe, barem za mene bio. Lele, nemoj, kanibalizam, ja tu knjigu neću da ti kupim. Ma ne mislim ja individualnu knjigu, Sanja. Ja da je napišem s kanibalima, nego pričamo o trećoj zbirci. Znači, o trećoj zbirci Nijanse ognjišta, znači, gde ćemo da imamo, kako da kažem, zajedničku temu da provučemo hranu. Znači, bilo je isprva Nijanse kuvanja, pa su to promenili, znači da ne bude baš onako, da ne bude cringe ili kako već. I naravno smislit ćemo mi temu. To nema da manjka. Ja mislim da ćemo da je smislimo svi koji budemo učestvovali u tome. I nadam se da će tako biti. Dobro, uglavnom, ako nemate više pitanja, ja vas ne bih više zadržavao, pošto mislim da
koliko već streamujemo, boga mi, 20 do 10, znači sat i 40 minuta. Švedski 100 kanibala, pa da ne bude orkški kuvar, tema je hrana, a naslov ćemo smišljati. Da, švedski 100 kanibala, kaže Sanela. Pa švedski 100 kanibala imaš u pogrešno skretanje. Znači, bajče, razumeš, baš ih briga. Kanibali love tamo ljude, postavljaju zamke, jedno drugo, a sve na pogrešno skretanje da ih navedu. Spavati se hoćeš da begaš, priznaj. Ma neću ja da begam nigde, a da mi se spava, pa dobro, ne mogu baš da kažem da ne. Vidim, ja sam na početak još rekao, meni se vidi po očima da sam umoran, ali držim se. Nisam gledala taj film. Misliš na pogrešno skretanje? Pa imaš 4-5 dela, čini mi se. Da. Prvi deo je dobar. Baš dobar. Znači, sadržajan, radnja, sve fino. Već posle toga kreće boza, razvodnjavanje i to. Ima do duše i serijal Brda imaju oči. Kanibali isto. Tema kanibalizma, kad smo se već dohvatili te teme. Mada to mi se baš ne sviđa. Ne sviđa mi se ni jedan generalno film. Znači, jer meni je to, kako da ti kažem, meni je to malo i bez veze i mučno da gledam i zapravo nemam šta konkretno da gledam jer otprilike znam šta da očekujem. Znači kad mi ti provučeš samo onako opširana tema. Kako? Opširna misliš? A koja tema? Nisam razumeo. Kad mi ti provučeš onako makar izokola kanibalističku priču u okviru horora, da se razumemo, ili horor SF, otprilike, kako da ti kažem, ishod se otprilike nazire. Ja došla da mahnem još jednom, ali vidim ima dovoljno ljudi. Ma maši Ivana slobodno koliko god želiš, niko ti ne brani, evo mašem i ja tebi i svima koji gledaju. Znači, vrlo sam zadovoljan što ste izdvojili jedno sat i po, sat i 45 minuta, koliko sam već ovde, da me slušate i gledate i da gledate goste. Ali za iduću čašicu razgovora, na koju ste dobrodošli, kogod želi, pripremite pitanje unapred ili ih postavljajte, dogovorit ćemo se, postavljajte ih u objavi ili uživo. Slobodno se pripremite, gosti su tu da odgovore na sve, jer interakcija u dvoje je uvek zanimljivija nego da gost bude solo, mada i uživo gostovanja su ovako solo, imaju svoju draž, ali po meni za nijansu veću draž ima ipak interakcija u dvoje. To je neko moje mišljenje. Da, tema kuvanja je lepa, inspirativna tema. Dobro, kuvanje generalno je meni uvek inspirativno, ali ne da ga gledam, nego da ga konzumiram posle toga. Meni je to uvek zanimljivo. Dobro, narode, u svakom slučaju bilo je zadovoljstvo družiti se. Ovim privodimo kraju čašicu razgovora, prvu jubilarnu. Vidjet ćemo sa Ivanom da odradimo Viber intervju, koji je trebao da bude prva čašica razgovora, a iz tehničkih razloga nije mogla da se desi, ali vidjet ćemo da to odradimo, pošto zbog obaveza nismo stigli ni ja ni ona, pa ćemo nakon
naknadno objaviti na Fejsu, na zvaničnom kanalu, a ko hoće da nas gleda u reprizi, ostaće ovaj live na grupi i bit će objavljen na kanalu, na zvaničnom Trezor kanalu. A do nekog sledećeg druženja ja vas puno pozdravljam, želim vam lepe snove, želim vam lepo veče, budite dobri, inspirativni, čitajte, pa se do nekog sledećeg emitovanja vidimo i čujemo. Veliki pozdrav!